Dragi kolege, dobar dan i dobrodošli na preskonferenciju, čija je tema utakmica 35. kola Mozartbet Super Lige Srbije. Fudbalski klub Spartak Žrebčeva krv dočekaće fudbalski klub Mladost Lučani u ponedeljak, 15. maja u 18 časova na gradskom stadionu u Subotici. Na samom početku pozvala bih navijače da podrže svoj tim sa tribina i da ih podsjetim da je ulaz na ovu utakmicu besplatan. Više o svemu ovome, o utakmici i svojim očekivanjima, reći će nam nešto više šef stručnog štaba Milan Milanović, a nakon njega i igrač Andrej Todorski. Izvolite. Imamo tri utakmice do kraja u borbi za opstanak, ali za nas kao da ne postoje druge utakmice osim ove. Ovo nam je i prva, sledeća i najvažnija. I celo prvenstvo se zapravo zasniva sada na ovoj utakmici koja mora da se pobedi. Drugi rezultat ne dolazi u obzir. Tako da mislim da su svi ovi momci koji su zdravi i koji nisu suspendovani, da su sposobni i da će dati sve od sebe. Još jedan put ponavljam, to nam je jedini cilj, da delujemo kao ekipa, timski da delujemo, da igramo fudbal i da damo sve od sebe, u tom slučaju možemo da pobedimo. Hvala. Dobar dan i od mene. Složio bih se sa izjavom šefa. Znamo da nas sutra očekuje jedna jako teška utakmica protiv jedne jako kvalitetne i iskusne ekipe kao što su Mladost Lučani. Ali isto tako mi treba da gledamo na nas. Imali smo dobre pripreme za ovu utakmicu, radili smo naporno i daćemo sve od sebe sutra da pobedimo i da sva tri boda ostanu u Subotici. Isto tako bih pozvao publiku da dođe u što većem broju, da nas podrži i da bude naš 12. igrač sutra. Hvala, imali pitanja? Spartak je Milane doneo 4 boda, sa strane igra odlično i za očekivati je naravno da se pobedi kući, no u fudbalu uvek postoji ono ali, da li je ekipa sa kojom trenutno raspolažete u stanju da ponovi igre i rezultat iz prethodne dve utakmice? Kažem vam, sve što je bilo ništa ne znači, okrenuti smo samo ovoj utakmici, ja sam ubeđen da smo spremni i sposobni da možemo da pobedimo Lučane. Druga stvar, to što dobro igramo, sve to lepo, rekli ste, u zadnjih par kola imamo, ponavljamo dobre rezultate, ali neki put u borbi za opstanak nije to dovoljno, potrebni su i nervi. Znači, morat ćemo da imamo i nerve i da budemo i pametni i lukavi i sve što je potrebno da uradimo, samo da pobedimo. Ekipa Mladost ima odlično čuvara mreže, no i tebe je u poslednjih nekoliko utakmica poslužio šut. Vidiš li šansu da ti, Srećković, uzdramate odbranu Mladosti? Naravno, kad ste ofanzivni igrač, vi uvek igrate da šutirate, da dajete golove. Mislim sad, što je golman, znamo da je dobar golman, iskusan golman, ali naš posao je da odigramo dobru utakmicu, kao zadnje tri utakmice gde smo igrali jako dobro, gde smo bili isto borbeni, hteli smo pobedu i ako pokažemo to sutra, mislim da tri boda ostaju kod nas u Subotici. Hvala. Hvala. Ovde je još samo pitanje za tebe. Ulaz na utakmicu i kad se otvaraju? Kapije se otvaraju u 17 časova, a kao što smo rekli, ulaz na utakmicu je besplatan. Još jednom pozivamo vas sve da podržite naš tim, želimo vam sreću i vidimo se na stadionu.